Poštovani gledalci, gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Za našu zemlju je uradio mnogo toga, pa je odlikovan medaljom časti. Ipak ratni heroj, general Sreto Malinović, je doživeo da bude proglašen izdajnikom i ovog jutra je naš gost u emisiji Uz jutarnju kafu. Dobro jutro, dobrodošli. Bolje vas našao, hvala na pozivu. Hajde, ispričajte nam i podsjetite nas, dobili ste medalju časti, bili ste proglašeni za heroja. Kako je to izgledalo i zbog čega ste dobili? Znate šta, ja odlikovanje koje sam dobio kao komandant jedinice, bez obzira na svoje lično izvršavanje kao pilota i na komandovanje jedinicom koja je izvršila najviše borbenih letova i hvala Bogu bez većih gubitaka u ljudstvu, to priznanje koje sam dobio kao takav smatram lentom jedinice 98. jurišnog puka, a ne samo svoje, jer to je zasluga svih onih ljudi i ja nekako... Nisam baš, verujte da mi je neprijatno kada me karakterišu kao heroja. Ja sam samo jedan od mnogih koji je radio ono što mu je posao, ono za što je dao zakletu sa svojim ljudima i hvala Bogu uspeo da obavi sve, čak i više nego što je bilo dodeljeno mojoj jedinici tada. Želim da se podsjetimo na nešto što, odnosno što ste vi rekli, dakle na dan bombardovanja 1999. godine obratili ste se svojim pilotima i rečima Srbija nas zove, anđeli moji čelični. Zatim ste rekli da je najveći sin našeg naroda i naša snajka vodeći nas u bolje sutra, danas su nas uvalili u sukob sa najvećom svetskom silom u istoriji ratovanja. Kako su nas vodili, tako su nas i doveli. Nas će prvo razarati? Plašite li se? Vidite. Da li ste to rekli? Da, da, da. To sam rekao što nije deo one zvanične verzije, zvanične besede koja je moj pomoćnik u svom radu na komandoštabnoj akademiji kao rad iz retorike prezentovao kao nešto što je korpus delikti onoga vremena. Dakle, to je moj pomoćnik za moral, tako se tada zvao, mladi kapetan. U stvari, svi smo tada mi bili mladi prezentovao tu besedu. Suština te besede jeste da ja stojim ispred ljudi pametnih, bistrih, sposobnih, koji znaju šta nas čeka. I kao jedan od, ajde da kažemo, prvi među jednakima, bez ikakve ograde, kaže u šta nas je dovela politika. Ali to je ono što mnogi nikako ne mogu da shvate, ovaj profil ličnosti, ali kad je već to dovela, nemam ja više kud. Neću reći neka dođe neko drugi. Mi smo ti koji smo dali zakletvo ovoj državi, ovom narodu i oni će biti napadnuti. Mi smo ti koji svojim životima treba da stanemo prvi i da ne dozvolimo da se desi ono što se desi. A posle neka se razračunavaju politički onako kako misle i trebaju. To je bilo ono vreme u koje su nas maltene smatrali tadašnja i opozicija, ono vojskom jednog bračnog para, što je pomalo za vojnika koji je dužan da obavlja one svoje poslove, pre svega kad je u pitanju odbrana zemlje, uvredljivo. Znate, vi nazivate mene, ni ne znate šta sam. Imao sam priliku da vidite Velimira Ilića, tadašnjeg prokuženog gradonačelnika, koji kada je došao u jedinicu i video duh jedinice koji vlada i kako mi funkcionišemo, prosto se iznenadio, ali nikada nije upotrebao nikakvu političku floskulu. Zašto? Zato što ja ne dozvoljavam da vučete moju jedinicu, moje ljude kroz političko blato. U tom blatu ćete se valjati bez nas. I to je taj uvod, jasnoća, kako smo došli, da li smo trebali, da li nismo, nije više na nama da ceni, ali mi smo ti bili koji su jasno predstavili sa čime se sudaramo i kakve eventualno posljedice mogu biti. E sada, nije državno rukovodstvo uspjelo da spreči sebe da nas uvede u, ajde da kažemo, i tako. E naše je sada da obavljamo posao i onda sam im se obratio kao neko ko će ih voditi u jednu neizvesnost iz koje se možda niko od nas neće vratiti. Jeste im to i rekli? Naravno. Oni su svesni bili toga? Naravno, pa to su pametni momci, su ljudi sa nadprosečnom inteligencijom, motorikom i tako dalje. Vi imate ispred sebe momke koji u vas gledaju. Kako ste to doživjeli tada, borba sa nemogućom? Da li je to bila za vas nemoguća misija? Pa nisam je gledao kao nemoguću misiju. Gledao sam samo da u prvom talasu sačuvam ljude, da ne izginemo bez metka, što se kaže, na zemlji. Ipak smo mi osuđeni
da nas brane neko drugi, a ne sami sebi od vazdušnih udara, jer mi aerodrom ne možemo izmestiti. Tehniku ljude mogu, ali aerodrom i objekte na aerodromu ne mogu i tu sam oslonjen na one koje me brane, pre svega na sistem. A da li ste verovali da će doći do bombardovanja? Kako je razmišljala? Vi ste bili upućeni pre toga. Znali ste da ako se preti i ako se razgovara o tome, da postoji osnovana sumnja da će se to i realizovati, da te velike sile ne prete tek tako. 28. septembra 1998. godine sam primio dužnost komandanta, kao major komandanta 98. puka. I dva dana nakon toga bio je neki turnir u Lađevcima, sportski, komanda vazduhoplovstva, komanda korpusa i jedinice sa aerodroma Lađevci, na kojem je prisustvovao i tadašnji komandant vazduhoplovstva, pokojni Ljubiša, general pukovnik Ljubiša Veličković. I on je, znajući kakav sam bio u periodu 95. u Bosni, kako sam se ponašao, šta sam radio, na koji način sam radio, imajući vjerojatno predstavu o mom temperamentu, imao je potrebu da sa mnom porazgovara, pa me pozvao da idemo kod mene u kancelariju, da eto, malo pročaskamo. Ja sam jako poštovao i, no, uglavnom većina vazduhoplovaca je jako poštovala Ljubišu Veličkovića, koliko god je onako smirno, staloženo izgledao, imali smo mi povjerenje u toga čovjeka. Ja onakav kakav jesam spontan, nikad nisam imao problem da se plašim svog pretpostavljenog ili tako, jednostavno sam razgovarao kao što su moji ljudi sa mnom. Mi se bavimo isuviše ozbiljnim poslom da bi bili drvo i tako dalje. I otišli smo u kancelariju i on je meni, prvo me pitao, tada je bila neka prohibicija koju je on uveo, zabrana držanja alkohola na aerodrome i tako dalje. I on je mene pitao, između ostalog, da li se pije kod tebe u jedinici? Ja kažem, ranije sam znao, sad ne znam, pošto ste zabrani, sad kriju i od mene. Kaže on me, pa to nije dobro. Pa ti si komand, ti moraš da znaš. Onda ste vi trebali u saobraćajnog policajca da stavite za komandanta, a ne mene, još ja nosim balon okolo. Ali nemojte da se brinete. Bude li neko zbog toga naneo štetu, da neko strada zato što je neko hrabrost ulivao alkoholu, nemojte da skirate, dajte im samo vremena da ja to rešim, a vi posle radite šta hoćete. A to je što kaže jedna, ovako sam ima stvar, on je samo pogledao ovog svog pomoćnika, ja ga pitan, hoćete popijete nešto, pa imaš? I on rekao, puno bife, kakvog imaš? Nemam pojma šta imam. Pa kaže, popiješ ti, pa kad mi dođu gosti kojima nije zabranjeno da pijem, ja neka popijem. Pa kaže, pa kako? Pa neću da i ostanem da budu solo drinkeri. I tako da, i on pogleda onako i sad, vjerovatno je tu mu koncepcija bila oko toga šta će sa mnom sve razgovarati, potpuno bila posle jasna. I on je meni pitao me šta mislim o bombardovanju, o ovome što nam preti. I ja sam rekao ovako tada, onako kako ja, možda u svojoj nekoj mladosti i pogledu, možda to nekom izgledati naivno, ali već sam čovjek sa debelim iskustvom oko nekih stvari, rekao, gospodine generale, ja mislim da niko ne privlači ovolike snage u okruženje da bi ih povukao. Mi ćemo dobiti po glavi stanovnika. Sada ili kasnije, ne znam, ali određeno je, neko je odredio da na nama disciplinuje ostatak sveta. Ja onako gledao i kaže mi, Sreto, i ja mislim da je tako. I znate šta mi je samo rekao? Nije mi rekao, ba jo, vađom, jer mi smo sve preduzimali mere i pre toga šta, kako ćemo raditi, tako da. On mi je samo rekao, to evo sad se vjerujte mi naježim kada to pričam. On mi je samo rekao, Sreto, čuvaj ljude. Znate šta sam odgovorio? Gospodine generale, broj jedan je to, broj dva je zadatak, broj tri, šta nam Bog da svima. I to je, nažalost, posljednje što sam ja sa njim razgovarao. Dakle, i pitao sam ga, kad smo posle izašli iz kancelarije, vraćali se na terene, generale, ste vi ovim budacima gore objasnili sa čime ćemo pred Miloša? Znaju li oni u šta može ovo sve da se izvede? On je pogledao. Jesam, ali naše je ono što je naše. Znam, samo želim da mi savjest bude mirna, da sam pitao da li oni znaju. Mi to odlično znamo. Kako ćemo proći? To ostaje da se vidi. Ali da ćemo odstupiti? Nećemo. Dok god ima i jedan od nas. I tih prvih dana bilo je kao u filmovima. I tih prvih dana bilo je što kaže kao u filmovima u kojima smo mi negativci, na čija leđa se
kažu stuštila međunarodna zajednica. Ajde odmah tu stavimo tačku. Kakva crna međunarodna zajednica stuštila nam se na leđa vojni savez. I oni nisu međunarodna zajednica, nego sila koja nameće nešto u svom interesu. Međunarodna zajednica je širi pojam i da je bilo odluke Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o tome, onda bismo mogli govoriti o tome na taj način. Ovako, to je bio čisti akt agresije jednog vojnog saveza na nas. I mi smo kao jedinica već 23. uveče podignuti, očekivao se udar. Nije se desilo te večeri. Mi smo bili, ono što kaže, svi na nekim svojim pozicijama, ali spremni da krenemo na zadatke koje smo već imali planu ili čekati zadatke po pozivu. I ujutru je ta u suštini beseda izgovorena nakon što je da ljudima koje sam rekao, ako mislite da neće biti ništa od ovoga, ako mislite da je ovo treniranje živaca, ovo ono, odmah raščistite s tim, oni će napasti. Možda koliko večeras. Prema tome, idemo tako, tako, tako i onda je izašla ta beseda i tako dalje. Onda sam pozvao u kancelariju komandanta eskadrile pokojnog Života Đurića, koji je na jučerašnji dan poginuo i rekao mu, pošto smo mi prošli bukvalno sve ratove zajedno, on je bio, što kažu, moje levo krilo uz Januza Muniševića, koje, ajde kada je moje desno krilo, još Skoplje smo bili nerazdvojeni i rekao sam mu, šta sam imao da mu kažem, aludirajući njegovu emociju. Svi smo mi onako malo emotivni tipovi, neka vrsta neke pravde koje možda i nije posebno u ovome sada vreme, vidite. Kad kažete nešto što je istinito, dobijete više neprijatelja nego da niste ništa rekli. Eto, mislim, ali čovjek ne može pobeći od sebe. I rekao sam mu to što sam mu rekao, da on vodi računa o sebi kada dobije zadatak, jer ne razmišlja mnogo šta se dešava okolo kada on se priprema za zadatak i vodi grupu. I on meni kaže, pošto smo bili one sine, maturi i tako dalje, pa maturi valjda znaš mene, mislim, ono. Pa kažem ja, sine, zato što te znam, zato ti to i govorim. Isprazni glavu pre ulaska u avion, idi onim srcem i pameću, kako smo to uvijek radili. I onda sam se u mali aviončić utvicu i sa Muniševićem preleteo za Batajnicu da prevedem jedinicu u borbeni raspored na aerodrom Ponikve. Dakle, imao sam tada, ili deo sastava ostavljam na Batajnici, deo prevozim na Ponike, pošto smo imali u planu neke vrlo, vrlo ozbiljne zadatke. I to je i razlog zašto sam ja kao komandant upravo to otišao da van svog, da kažem, komandnog mesta budem u rasporedu te eskadrile. I naveče je krenulo i mi smo odmah krenuli te zadatke, mi smo praktično pod bombama, moji sjajni momci iz vazduhoplovno-tehničke službe, moji vojnici, listom, dakle, prenaoružavali su avione, bukvalno pod bombama. Jedan od Mirilo se beše, mladi vodnik, bomba je pogodila Kaponir gdje je bio avion i nije oštetila avion. Ta bomba koja je eksplodirala, odbacila ga neki 20 metara u vazduh. I zamislite mi sada čoveka koji bi u toj agoniji krenuo da beži, što bi bilo sasvim normalno i prirodno. Zamislite vi mladog dečaka koji trči, hvata za rudo aviona, poziva ostale, a pršte bombe okolo, da izvučemo avion da ga ne bi oštetili. Verujte mi, ja sam iskoristio svoje pravo da unapredim tog momka vanredno učin, kao komandant puka ratni, imao sam to pravo i to mi je najdraža stvar koju sam u životu uradio. Ja sam pred strojem skinuo kapu pred momkom i rekao, ja to ne bi smeo da uradim. E, takvi su bili moji momci. A ti momci isti su gledali u mene. Po sistemu, dobro je, tu si, niko nam ništa ne može. Znate li vi koliko je to teret? Ali to je za mene najveće priznanje, ne medalje, ne odlikova unapređenja, tapšanja i tako dalje. Poverenje tih momaka, koliko god da je teret. Te poglede kad doživite, znajte da ste ispunjeni u onome što radite. I vi ste, gledajući Sutjesku i druge partizanske filmove, upravo i poželjeli da budete vojni pilot i ne sluteći da će vam se dogoditi upravo ovo, još... Kako bih rekla, pa gotovo scenariju za film. Očekujem da ćete napisati knjigu. Pisali ste dnevnik
Ali očekujem da ćete napisati i knjigu i da će se jednog dana po vašim memoarima i snimati filmove. Znači šta, kao mlad gledajući Sutjesku Neretvu ili te filme u kojima nemačka okupatorska vojska tuče moj narod avijacijom i tako dalje, u jednom trenutku sam poželeo da jednog dana ja budem taj koji će svoj narod sličnim stvarima braniti. I ja sam svoju želju profesionalno. A zapravo vi ste to želeli i na kraju vam se i ostvarilo. Na kraju, nažalost, na ovakav način se ostvarilo. Ja sam očekivao, naravno, tada kako se i živilo, da ćemo biti nešto što treba i da je... Pogledajte sada tu državu koja se raspala. Ja nisam jugonostalgičar, verujte mi. Što? Sastali se, rastali kao bračni par. Dobro. Nema ljubavi, doviđenja, ali to nije moralo na ovakav način da se desi. Ali, evo, pogledajte sada svi. Svi su na... Sve zemlje su koje su otišle iz te Jugoslavije nahije. Cveta kriminal. Iste barabe koje su uvukle tu zemlju u rat vladaju ponovo i govore nam o vrednostima protiv koji su tada svi govorili. A dajte, nemojte da nam više... Ali da se vratimo na bombardovanje i na dane koje ste proveli upravo u tim prvim borbenim redovima. Kako je to izgledalo i kako je bilo, koliko je bilo teško sačuvati ljude? Pa znate šta, kada polećete već pod pratnjom neprijateljske avijacije spremne da izvrši dejstvo po vama, kada odlazite na zadatak gdje je nebo puno aviona, pa niko ne zna čiji su avioni i možete biti vrlo lako žrtva i svojih i tuđih. Znate, a pri tome sve vreme ćutite, odredili ste zadatak, radite, radio tišina potpuna, komunikacija eventualno sa oficirom za navođenje koji je na terenu i tako dalje, ukoliko veze mogu da funkcionišu. I onda posle svega vraćate se da slećete na aerodrom sa neizvesnošću, da li je on uopšte u upotrebi, da li su razorene piste, staze i tako dalje, i praktično dolazite sa minimalnom količinom goriva. I ukoliko bi se desilo da vam je aerodrom razoren, a nemate informaciju u vazduhu gdje biste odmah mogli skrenuti na najbliže, došli bismo u situaciju da iskačemo praktično iz ispravnih aviona, a pri tome ja lično sam sa svojom grupom sleteo, u vazduhu je bila, ja sam uočio dva aviona, neprijateljske avijacije, koji su nas, da smo bili višlje, mogli oboriti. Ali mi smo primjenjivali mere i radnje taktičke, kako to čine i treba da čine jurišna avijacija, a i na bazi iskustava iz toga kako, na koji način dejstvuje avijacija NATO pakta po objektima u vazduhu. I u tim trenucima, 78 dana, vam je izgledalo kao najmanje godinu dana? Pa, znači, svaki dan to izgleda kao godina i bukvalno jedan od aerodroma na kojima je bila moja jedinica je uvek bio tučen. Recimo, zanimljiv je bio aerodrom na Ponikve, kogod nije istresao bombe po Srbiji gdje je bio, iz nekog razloga istresao je na Ponikve. Tako da je to bio rezerv, osim onoga što su, kažu, neki u more odbacivali ta sredstva. Aerodrom Ponikve je bukvalno bio poligon na koji ćemo baciti ako nemamo nigdje, ako nismo uspjeli ovdje. I tako mi smo, što kaže, manevrima tamo gdje smo mogli, izvlačili avijaciju, sklanjali, maskirali i tako dalje, dosta uspješno. I ja sam napravio jedan presedan i čudan zbog čega je bilo tu malo i nekih stvari koje su, neopće, znate, dođete u situaciju, mi imamo naše raketaše koji se bore, zaista teško je ljudima koji kada uključe se, ukoliko u 15 ili 10 do 15 sekundi nije odradio ciklus, već dobija raketu. Znate, to treba razumeti, treba biti u koži tih ljudi i nekada dejstvuju, nekada ne dejstvuju, ne treba osuđivati to. A pri tome imamo sredstva koja imaju takve mogućnosti teoretske kao da su nova, ali ne. Da, značajno su ona sada, što kaže i sa dometom raketa i tako dalje, levo desno. Onda sam ja, da bih mojim ljudima uzrio samopouzdanje, oformio sam odelenje strela 2M, laki prenosni sistem za dejstvo po ciljima u vazduhu i obučio nekoliko pilota za to dejstvo. Da branimo svoju prostoriju i kada u slučaju da kada napadaju, ja sam im rekao, ako vidite bombu, raketu koja leti prema objektima, a naši su ljudi dole, gađajte nju, pustite avion. Nju gađajte, ona je opasan, nije avion tada opasan i tako dalje. I Dušan Hercegovac, nekadašnji komandant eskadrile 245 koju je Žika vodio, on vodio tu ekipu i imamo mi ispaljivanja nekoliko tih strela na razne ciljeve u vazduhu.
Onda na Ponikvama smo pripremili jedan uređaj koji su oni nazvali RL, a moji momci onako iz simpatije zvali Sokočelo. Od Prage praktično skinute cevi, montirani lanseri za rakete K-13, to su rakete koje nosi naš MiG-21, vazduh-vazduh, ali koje, s kojima destiramo sa platforme sa zemlje. I imali smo čak i uspjeha u tome, da li će neko to priznati ili neće, meni ne treba priznanje da li je to urađeno ili nije, ali znamo da su neki čučnuli na Tuzlu, jer im se nije svidjelo što ih, kako su tada rekli, Srbi, zamislite, gađaju protivgradnim raketama. I to je, posle to malo izazvalo neke stvari, pa su mi to uzeli, tražili, vam tamo ja sam napisao jedan izvještaj u kome sam rekao da sam to primenio da bih podigao moral svojim ljudima, da bi na neki način štitio tamo gdje se ne može i sa punom odgovornošću za posljedice onoga što se dešava, to primenjujem. I onda su oni odlučili da se prebaci to u drugu jedinicu i tražili su od mene da dam ljude tamo, a ne. Ako ne mogu da odgovaram za svoje ljude na toj tehnici kod mene, neću da niko drugi odgovara za moje ljude u tuđim jedinicama, tako da... E, kada govorite o moralu, tu ste se istakli, tu ste bili jači od svih, odnosno morali ste da pokažete negde i svoj lični primer, da vaši ljudi ne pokleknu. Da li vam je to bilo najteže? Pa, znate, ja sam već imao neko iskustvo sa tim stvarima. Kažem, teret je poverenje, teret je očekivanje vaših ljudi od vas. Znate, kad imate mlade, recimo, poručnike koji hoće da lete, da idu, ono, gotovo poluosposobljen za neke stvari, znate. I mi smo, zaista je bilo mladih momaka koji su išli na borbene leto i da vidite to kako se to ponaša. Mene u trenutcima bilo strah te njihovog morala, te njihove volje da idu na borbene letove, da izvršavaju zadatke. Znate, posebno kad je poginuo komandant eskadrile Života Đurić, naš prijatelj, moj prijatelj, moj sin, koga su svi u jedinici obožavali. Znate, to je prvo šok. Svi to teško doživljaju. Čovjek koga su svi obožavali, nema ga više, nema njega da tu negdje nešto radi, naređuje, komanduje, traži, insistira vam tamo. A onda to preraste onaj gnev, inat, uzeli ste nam najboljeg, sad ćemo vam vratiti. Znate, i to je trebalo odkontrolisati i to je ono što sam, da kažem, uspeo na svoj način nekako da amortizujem i sve vreme toga, verujte mi, vojnici su u jednom trenutku, ja sam bio naredio mom pomoćniku za vas tehničku službu da na aerodrom ne uvodi vojnike, mlade, nego da idu profesionalci, ako već ginemo, nemoj da ginu deca, daj. Mi, što kaže plaćenici, ne, mi paćenici, kako smo bili plaćeni, više smo paćenici nego plaćenici. Da zaštitimo što. A onda su to vojnici shvatili kao da ih neko... I tražili su delegacija vojnika da razgovaraju sa mnom. I kaže meni taj komandir, čete da hoće vojnici da razgovaraju. Sa svojim vojnicima uvijek hoće da razgovaraju, naravno. Izvolite se. Vi nas štitite, ne date vi nama, mi vidimo šta vi radite, mi hoćemo da idemo sa našim starešinama na avione, da prenaoružavamo, da neka oni gađaju, mi smo tu za to, ako nećete, vi hoćemo da nas pustite da idemo na Kosovu kopnenu vojsku. I ja onako gledam, znate, evo ježim se sada, dečaci 20 godina. Ko vas bre štiti? Šta, zar vas ne vode tamo? I okrenem se prema komandiru. O, sad zadnji put čuo. I odošli oni sve to u redu, završila se priča, ispratio njih u kombi, vrati se meni, šefe, ste ozbiljno mislili, jesam, ali kad nema vazdušne opasnosti, kad nema nekih pretnji, može da i odvede za neke stvari, nemoj da se desi da bilo ko od njih odluta da nije pod kontrolom. Pomenuli ste malo prije manevre, koliko je to manevrisanje i pomoglo našoj vojsci i generalno, a i vama, da se opstane i da se sačuva živa glava i da se sačuva ljudstvo, da se sačuvaju i kapaciteti. Naravno, znači šta, stacionarni objekti, kakve su piste, staze, objekti, ne mogu da se sačuvaju, ne idu tu pa tu. Već ovi koji su upustili verifikacijonu misiju 1998. godine, koja nam je skenirala sve objekte i zato su bila tolika precizna pogađanja po komandama i određenim ustanovama. To je nešto zbog čega i general Veličković, da kažemo, abdicirao sa položaja komandanta vazduhoplovstva, jer nije hteo da prihvati, da pustimo nekoga da nas snima i kao na dlanu registruje sve naše objekte, što se
platilo priličnim razaranjima i gdje su neke rakete uletale bukvalno u toalet u kome je određena lice koje je dolazilo na razgovore odlazilo povremeno i tako dalje. Mislim, to su sada već neke duge priče da se ne razložim, ali činjenica da smo preduzimajući te, što kako vojnici kažu, operativno taktičke radnje, maskiranje, pomeranje, tehnika, ljudstvo, ono, verujte mi, uvijek mi su bile riječi generala Veličkovića, čuvaj ljude, i od toga nikad nisam to. Sačin ljude, avione ćemo kupiti, zgrade ćemo napraviti, sve ćemo, ali živote ne možemo vratiti. I u tom smislu ja sam svakog njih bilo dosta ljudi, dosta moji ljudi koji su bili dosta stariji od mene, ja sam i njih bio jedan Mihić, Miha, koga smo onako jedan obeštajac stabilan, mama koji nam je pripremio sve neprijateljske mogućnosti aviona, sredstava i tako dalje. Jer su moji ovi klinci, kad ja njemu kažem, Miha sine, oni svi pogledaju, stari od mene 10 godina, Miha sine, onda vidim kako oni gledaju, matora drtino, i tako da, jedna tu, znate, malo tog, malo smo nosili, nije to bilo ono, šta ćemo, kako ćemo, idemo, živimo, šta? Jednom se živi. I pri tome smo pripremali staze, odnosno pozicije za poletanje u slučaju onoga što se zove, kad su nam razvalili piste i tako dalje, onoga što se zove odsudna odbrana. I ja sam odredio ljude koji će biti nosioci to, dakle, kad bi ovako čovjek bukvalno rekao, odredio sam pokojnike, ali nikad im nisam rekao koji su bili određeni da na dan D u Č poletimo. Naravno, ja sam bio u toj formaciji na čelu, kako dolikuje komandant, pa dječaci ostaju dole, neka se uče da umeju primijeniti za, ne daj Bože, u nekom budućem vremenu. I kako to izgleda na nebu? Kako je to biti vitez neba? Pa, znate šta, nastojao sam i sa ljudima i u svim onim obukama pre dešavanja tih stvari da se maksimalno pripremamo za letenje u brišućem letu koje nama daje velike šanse da odradimo posao i preživimo. I hvala Bogu, to je, da vam kažem, najnapornije letenje, da vi uzmete recimo 40 minuta ili 50, letite na visini od 50 metara sa brzinom od 800 km oko motorika, pogleda, i pri tome imate iznad svašta nešto, treba da manevrišete, da zaobiđete, da zavarate protivnika kuda idete i da dođete na mesto gdje je objekat desna na koji treba da ispoljite desno. Dakle, to su letovi sa najvećim naprezanjem ljudstva i tu, i čak i iskusnima je teško, a da ne govorimo o ljudima, ali sve se to nadoknadživalo onim, ajte, idemo, sad kad se setim toga, vjerujte mi da me sad strah, kad me pitaju da li te je bio strah, znaš šta, pošto dok sve obavim, dok dođe vreme da se posjetim svojim strahovima, prošao je voz, završena stvar, tako da ima i tu neki specifičnost, imam recimo pal hadnač, hoću da vam govorim recimo kakvo je jedinstvo u našoj jedinici, bilo nas je, što kad gledaju ljudi ovako nacionalnosti, pa meni je leđa držao Albanac, ratnu zastavu je nosio Mađar, i kada sam ga pitao, znači na komandnom mestu mom, glavni operativac, čovjek koji je bio srce onoga što se dešava i upozoravao, predlagao, pozivao, je bio Hrvat. I neko da mi sada govori o ovome i onome, to su broj ljudi koji su moja djeca, moja braća, koji su mi čuvali leđa, i s te strane ga ne gledam kao takvog, nego nekoga koji je deo tima, koji ne može da se raspadi. Kad sam pitao jednom, ajde, opet poštujući i neke stvari, upravo toga hadnađa Pala, jednog sjajnog čoveka, Pal, je li tebi neprijatno da nosiš ratnu zastavu sa krstom 4 ocila na kojoj piše otadžbina iznad svega, 98. vazduplovni jurišni pilot, to smo mi odredili, to je naša ratna zastava, pa sad kakva će posle biti, neka bude kakva hoće. On je meni rekao, tad sam pio potpukovnik, gospodine potpukovniče, nemojte tako, ja sam počastvovan što ste vi odredili mene da nosim ratnu zastavu. Ti si doživotni ratni zastavnik 98. jurišnog puka. Koliko ćemo trajati, vidjet ćemo.
E, to me čini ponosni. To me čini ponosni. A ovoga smo zezali Hrvata, Marijana. Sombora negdje je ovaj sjajan, pametan momak. Kako bre to kad god si ti na komandom mestu, nikad nas ne bombarduju? I onda je tako bilo smešno. Onda vam je on bio Italija, pa se nastavljam češće. Malo prije spomenuo ste, može da se napiše knjiga. Ja sam masu stvari koje sam smatrao važnima i bitnima. Pisali ste dnevnik. Posebno osjetio, pisao neke svoje zabeleške koje eto mogu da se nazovu dnevnikom. Deo toga sam, ne znam kako i zašto, a prezentovao, imam to... Traže ljudi da ja to objavim. Nisu to samo, ima tu izgoda, ima tu nega, a ima tu, znate, stvari i ljudi koji su ispisali malo i crnje stranice tog dnevnika. I ja sam ovaj... Na koga mislite? Pa neću, ne mislim ni na koga. Znate, postupci i ovo, ono, kada vi čoveka ubeđujete, kada vi govorite čoveku o nešto, on meni kaže, znaš li ti da se u ratu gine? To kaže čoveku koji je prošao 91. 92. 95. koji je pogubio pola familije, brata, rodbine, ne znam ti, ne znam gdje su mi svi, ne mogu da se brinem za svoju familiju, on meni znaš da se u ratu gine, pri tome nema ni jedan borbeni let, a kao iskusan i veliki. Tražeći da uradim nešto što nema potrebe u tom momentu da se radi, jer će ljudi izginuti bez veze. Ja sam mu samo rekao. Znaš ti da se u ratu gine, gospodine pukovniče, ako neko od nas dvojice zna šta se dešava u ratu, onda to sigurno nisi ti. Tajac i kaže. I slušamo, ja sam ga pustio na razglas da čuju ljudi, ovi koji su bili samo na komandnom mjestu, kako stvari funkcionišu. Molim je Krastavac, radi šta hoćeš. Ne šta hoću, nego šta moram i šta mi savest nalaže. Oni nemaju predstavu da u tom trenutku mene tuče avijacija, traže da se nešto uradi. Ja praktično bih trebao sad vas da izvedem iz studija, napolje da bi vas pogodila bomba. E pa izvinite. To sam, a i rekao sam, dakle, dok ja komandujem ovom jedinicom, niko glupo poginuti neće. Ne budemo li imali izbora, do zadnjeg ćemo izginuti, ali na nogama, bre, kako valja i trebuje. Da bi ja spremio ljude da se obavi taj zadatak, kada dođe pauza između bombardovanja, da krenem i sa njima idem lično. Pa šta nam bude? I kada ponesete mi puščetinu da mogu da raspalim Rafal, ako čujete Rafal, bežite kroz šljivike i livade, znači idu bombe. Kad sam ispremio na telefon, zovem, kažem, spremio sam ljude, idem lično sa njima da obavim zadatak. Pa sam, odlično si uradio, bežite na svi strane, nebo je puno aviona. Pa majke ti. Mislim, na stuku ti mi govoriš, šta me briga što ti ne vidiš na ekranu, meni padaju po glavi. I poštuju ako ti kažem da ne mogu zbog nečega. Ne moram da elaboriram. A pri tome, gledajte, tu cenim zaista mog komandanta korpusa, generala Masića. Nikada nije zvao da tupi nešto i ovo. Niti sam ja zvao njega da ga pita, komandante, trebam je ovo, nemam ovo, nemam ono. On mene zove i pita, Sreto, treba li ti nešto? Ništa. Pa kaže, ti mene nikad ne zoveš, ništa ti ne treba. Pa šefe, znam šta možete, znam šta mogu, idemo, teramo dok možemo. I jednom sam onako se našalo, jedino, rekao, sad celu noć nisam spavao, imam se neke probleme. Šta je bilo, porodica i tako dalje. Ma ne, rekao, čuo sam da su nam pogodili zgradu generalštaba, pa sam se zabrinuo šta će nam sad toliki ljudi bez posla. I on se onako nasmeo da bi prošlo nekoliko dana, čuli smo se, ja njom je onako kurto, pitam, kako je šefe, šta se radi kod vas, ima je rata u Beogradu. Kaže on, ma je tako, tu i tamo neko kaže, celu bre noć nisam spavao, znaš, ja sam ono potpuno, kažemo šta je bilo, sve u redu, a porodica mu živi u Kraljevu, u komšije smo bili, jel sve u redu, trebalo nešto za porodicu, da nešto, ma nije to, nego kada je, ovi su bre pogodili komandu vazduhoplovstva i sad ne znam šta će ovi naši ljudi, bez posla. Tako da je, kažem vam, bilo je tu neke scena koje su, a nekako general Masić i ja smo imali tu ljudsku komunikaciju, tu crtu, i tu vrstu duhovitosti koja nekome počesto malo uvrnuto delovala, ali Bože moj. Zaista sa takvom strašću i tako lepo govorite o tim događajima. Kao da nije rat. Kao da ste pričali o nekim svakodnevnim stvarima i imam utisak da bi tri emisije mogli da potrošimo samo na prepričavanje tih događaja, ali moram da vas pitam kako ste napredovali u vojsci, kako je izgledao vaš napredak i samo odlikovanje? Pa ja sam vrlo rano krenuo one dužnosti
od pomoćnika u eskadrili. Dakle, nijednu dužnost u karijeri nisam preskočio. Dobro. Kao poručnik sam bio pomoćnik u eskadrili za GRB, što kaže za gađanje, raketiranje, bombardovanje, pa sam sa te pozicije bio komandir od avijacijskog odeljenja, to je najniža komandna dužnost, pa zamjenik komandira eskadrile, pa komandir eskadrile, pa operativac pa pomoćnik za letačke poslove, pa načelnik štaba, pa komandant puka, pa sam onda ekspresno prebačen u Beograd za načelnika avijacije, ono što kažu, posle rata, prvog stručnjaka za vazduhoplovstvo. Iza toga sam bio pomoćnik za ljudske resurse u komandi vazduhoplovstva, pa sam bio pomoćnik za operacije u komandi vazduhoplovstva i najzad zamjenik komandanta vazduhoplovstva, dužnost sa koje sam po svom ličnom zahtjevu 2011. otišao u penziju. Smatrajući da treba da dođu neki drugi, novi, bolji, bistri, brži, pametni. I nisam pogrešio, čini mi se, sa ovakvim mentalitetom u sve ono što se dešavalo tih godina, možda i bolje. Medalja časti? Pa kažem vam, medalja časti, najlepše odlikovanje koje čovjek može dobiti, medalja časti. E, to je lenta moje jedinice, to je lenta mojih ljudi, ne moja. Ja sam samo jedan od njih. Sticajem okolnosti, na moje ime se vodi. Ali kada ste proglašeni izdajnikom? To želim da vas pitam. Znate kako, to je produkt nerazumevanja i mene kao profila ličnosti i mene kao vojnika. Koji se desio... Izvinjavam se. Dakle, od medalje časti do izdajnika je prošlo koliko... U istoj godini. U istoj godini? Da, da, da. Dakle, nije prošlo mnogo. Medalja časti, april, izdajnik novembar na 50 godina, na 50 godina jubilej 98. puka i to je krenulo posle haranga, znate. Političari su mislili da oni mogu da dolaze tu i da se ponašaju, ne znam te kako, nakon što smo pobedili, jel tako? Konkretno bio u pitanju načelnik okruga. I sad, pozicija mene kao komandanta jedinice na teritoriji je bila vrlo nezgodna. U gradu Čačku i gradu Kraljevu su lokalna samouprava bili tadašnja opozicija. A ja kao komandant taktičkog nivoa sarađujem sa tom, sa tim nivom civilne vlasti. Okrug drže tadašnja vlast, socijalisti, ne znam, Julovci, koji su je partizani, nije ni bitno. I sad, ja nemam sa njima saradnju, a oni dobijaju određene direktive i dolazi. I sad, kad smo ih proslavljali 50 godina to u novembru, načelnik okruga je došao dva sata pre svih da čestita, da popije kafu i da nam kaže da ne može da prisustve na ceremoniji onoj vojničkoj koju provodimo inače za svaki praznik, a posle toga ide fešta, što bi rekli. I rekao mi da on neće doći na tu proslavu, hotel turist, koji su, gledajte, znači, lokalna samouprava grada Kraljeva je nama insistirala da oni budu, da kažemo, ti koji će nam pomoći da njihova slavna jedinica obeleži svoj jubilej kako valja doliko i to je izabrana sala hotela turist u centru Kraljeva. Ja sam prihvatio, naravno, nikakvih problema, ništa, niko ništa, nema tu nikog uvlačenja i tako dalje. Da bi se desilo jedna stvar koja je neobična, ok, u redu, ispoštovao sam čovjeka, dobro, meni će biti drago, ako nećete, jel sigurno ne dolazite, ne dolazi. Otišao. Posle smo im održali ceremoniju na Lađevcima, bili su tu predsjednici opština, vrlo korektno, bez sve. Posle smo otišli u Kraljevo, prezentovali smo im prvo jedan film, pa smo otišli u Kraljevo, u hotel turist gdje sam ja bio domaćin, to je bio komandant vazduhoplovstva, komandant korpusa, predsjednica opština Velimir Ilić, ne znam, tada zastupnik predsjednika, da li Stojanović, i tako dalje, i oni lokalni funkcioneri koji su zaista pomagali nas čak i za vreme rata, jer mu im nigde nisu dozvolili da odlaze na Kosovo, iako je Kraljevo dalo mnogo ljudi, mnogo boraca, mnogo rezervista i tako dalje, i neke vrlo jake jedinice kao su 252. oklopna brigada koju je vodio Mandić, mislim, jedna sjajna jedinica. Da bi u nekom periodu kad sam ja, napravili smo kačketiće, majčice, one naše reklame, skromno onako para koliko smo mi prikupili, i delili svakom onom koje za vrijeme rata nazvao telefonom, pitao, ljudi, jeste živi? Olovku, bilo šta, aviončić, i naravno
ono protokolano komandantu, ja sam se onako šalio da bih obezbedio sebi karijeru, moram malo budem i poltron, pa sam komandantu obezbedio maketu aviona i tako dalje. To je bila jedna jako, vrlo, jako simpatična porodična atmosfera, vidi se, a pri tome jedan kroz jedan sve teče. I da smo to izdelili, nakon nekog vremena, pošto sam stavio centralni sto tako da su sedeli ovi funkcioneri kako ide po protokolu ili što bi rekli presensu, i na mesto gdje je trebao načelnik okruga do, ja sam postavio suprugu pokojnog Živote Đurića. Dakle, suprugu komandanta eskadrile. Iako je ona tražila da ona sedi tamo, nekad sedi ovdje dok prođe ovaj protokol ceremonijal, poslije ti sa svojom porodicom, a njena porodica je eskadrila 241. i cijeli 98. puk. Da se osjećaš ipak malo bolje i prijatnije. Da bi nakon možda sat i nešto se odjednom pojavio načelnik okruga, hoće li sedne i neće li sedne, to je, ja sam ga smestio gdje je bilo mjesta. Kaže, on je državni organ. A čiji smo to mi? Sa poštovanje ide poštovanje. Ljubav je za ljubav, a sir je za pare. Ja bi, da bih to ispunio, morao da podignem suprugu pokojnog kolege, sina, komandanta eskadrile, na stranu moje emocije. Znate kad bi to uradio? Nikad bi me obesili. Jednostavno sam to, što bi rekli klinici, otkulirao, neka sedi, idemo u mjesto, jer nije ispoštovao ovu jedinicu, a rekao je sam da neće doći. Komu je odozgo na redu da to radi? Ne, iza toga je krenula haranga, kako sam ja, sa izdajnicama, ja ovu... Dakle, upravo taj događaj inicirao to... On je bio član Savjeta za bezbednost i odbranu Savezne skupštine tada. I stalno je postavio pitanje šta je sa komandantom iz Lađevaca. I kad je to došlo do mene, ja sam rekao, poručite mu da sam živ i zdrav. Posle je krenula haranga nekog tipa do onoga što ste, ako ste gledali onu emisiju Život priča, ne bih da se ponavljam ovdje, oduzmem vreme za to, došao u situaciju da izgubim glavu, a da ni kriv ni dužan. I to, da to urade moje kolege, to je najgora stvar koja se mogla desiti. Najgori saznanje koje sam u životu imao. Sve se prođe, i glad, i žeđ, i rat. Ali ti si, kažeš, profesionalac, što ćeš spucati mene, a ni ne znaš zašto. A zašto? Zato što ja neću da idem na svoj narod. I danas ste član Demokratske stranke. Koju funkciju obavljate u Demokratskoj stranci? Pa ja sam, evo što kažem, sticajem okolnosti od 2017. ušao malu priču. Možda sam više uguran u to nego što ja sam od napada, poslanog helikoptera i tako dalje. Pa se nekako to se izdešavao sam. Od 2017. posle onih predsjedničkih izbora 4. aprila sam pristupio i definio stranci. Ja sam do tada vodio odbor za bezbednost i odbranu koji, dakle, strukovni odbor koji i sada vodim. Dakle, eto, ja sam regrut u Demokratskoj stranci nešto manje od 2 godine. I često govorite na protestima i... Ne govorim često. Govorili ste sada? Govorio sam sada na ovdje, što kaže, u Beogradu, i govorio sam u Valjevu i u Šapcu. Imam i svoje obave, sada su, recimo, iako moram priznati, kad bih odgovorio na sve zahteve, ja bih imao popunjen termin kao koncepte. Ali imam ja i svoje privatne neke obaveze, imam i obaveze, posebno sada u ovom periodu dešavanja onih ratnih. To su stvari u kojima sam ja proveo život i one su mi porodica i one su mi, da kažem, prioriteti u ovu svega, ali evo. A onda kada su me, nisam, zaista nisam nikad ni želeo da budem govornika, pozvali su me ljudi, ja sam rekao, ljudi, nisam siguran da vama mogu da se svide baš moji govori uvijek. Imam taj ružan običaj da govorim onako kako sam video, kako mislim, kako osjećam, kako želim. To nekada nije dobro, ni korisno, ni za one čiji sam, ni za one koji smatruju da nisam. I vaši govori jesu zapaženi i malo pre smo govorili o tome kako je upravo ovaj govor u Beogradu sada ima dosta pregleda. Šta ste to rekli okupljenima u Beogradu? Pa upravo ono što sam rekao. Ono što je bilo, ne dam ljudima koji su bili deo jedne priče da zaborave šta su bili, šta smo govorili, šta smo mislili, šta su tada trebali uraditi, a šta sada rade. E to što sada rade, trebali su tada raditi, ali ne na ovakav način, znate. Ovo što rade, rade na način da izluđuju i iščašuju mozak narodu. Ja nisam u životu, kroz ratove, doživio više poniženja od diskusija sa koje emituju mediji sa nacionalnim frekvencijama. Pa do toga da svako sebi daje za pravo da ocenje šta sam ja, ko sam ja, gde sam ja. Ili ne znam ovako.
Mene to ne dotiče, iskreno da vam budem. Znate, mene neće niko uvući u blato u kome se oni valjaju. Ja sam ovdje ušao zaista sa željom da se ovome narodu najzad uspostavi jedan red. A kada kažete da komentarišu, to mislite na koga trenutno u ministarstvu? Pa sateliti vlasti. Ne ministarstvo. Siguran sam da 90% mojih kolega, vojnika, policajaca, razmišlja isto kao ja. Zašto? Pa ja sam ta krv. Zato meni teško pada kada prvi vojnik ili prvi policajac odigrava nešto što nije deo onoga. Znate, ja zamalo glavu nisam izgubio kao deo taktičkog nivoa. Neću da budem nešto što nije u opisu moje obaveze i onoga što čemu sam se zakleo. Mene ne zanimaju ovi dole, oni gledaju ove gore. Kako će izgledati policija? To je stvar prvog policajca. Kako će vojska izgledati? Prvog vojnika? Pa evo vidite sada ovo u Nišu. Ja nisam gledao to, stvarno ne mogu da gledam to. Zbog čega niste mogli da gledate? Pa nemam želudac za prenemaga. Kad sam na Twitteru vidio ono plakanje i ono... Ja mislim da je on pozdravio nam prešedniku, Vulinovom vrhovnom komandantu. Čoveče, 20 godina je prošlo. U meni su umrle sve suze tog perioda. Žive unutra, ne mogu da izađu na oči. Ti u pozi. Znate šta bi voleo? Voleo bi da čujem nego išta šta je Dodik posle komentarisao van onog društva. Dodik kakav god da jeste, kako god da ga gleda. Dobre, neki stav, ima nešto. Pa već ja muškarčina ispada Ana Brnabić nego presjek. I ajde, neka, poza, sve. Svako od nas doživljava to na ovaj ili onaj način. U prvom redu, do Vulina, stoji šef kancelarije za Kosovo i Metohiju i vršilac dužnosti kosovskog junaka. Đurić, šef kancelarije, načelnik generalštaba na dan sećanja, koji nije vršilac dužnosti kosovskog, koji je jedan od junaka 99. stoji u drugom redu. Mene to izluđuje do bola. To je uvredljivo za institut. Marko Đurić, šmeker neki sa 8 godina studiranja ili ne znam čega, ne bi da uvredim dečka, ali kada ćeš da predstaviš neke stvari, vodite računa, može se krug okrenuti i naopako. Stoji šef kancelarije. Da ste bar dao za ministarstvo, pa okej, presan, sve to stoji. Iza leđa, desetaru, ne desetaru, vojniku, novopečenom, našem patrioti, zbog koga sada razmišljam da predložim našem vrhovnom komandantu da objavimo rat NATO-u i svim savezima, jer sada imamo i Vulina u rezervi. I odgovorit ćemo na sve izazove. Načelnik generalštaba stoji iza tipa koji je skakutao po mostovima glumeći 5 minuta dok se ne snime, a posle u kafanu, brate, neka ginu tuđa deca. Moram da kažem jednu stvar. Vojnik, načelnik generalštaba, kada ovi odu, ili kada ode ovaj, ne bude li ga svake godine zvao u rezervu? Dok god sam živ, nabijat ću im to na nos. Vojnici nisu smjeli dozvoliti da ide čovjek sa 50 godina da polaže zakletvu sa klincima koje nataraju poslije da govore kako je on bio strašan drug, kako je bio na pružavaču, da bi na 3 dana provio teoretske stvari. Nemojte da nam se ruga te ljudi, dovoljno smo namučeni, dovoljno smo napačeni. O ovoj temi ćemo razgovarati drugi put. Gospodine Malinoviću, mnogo vam hvala što ste učestvovali u emisiji i što ste izdvojili vreme i želim da nam opet dođete s obzirom na to da nisam postavila zaista ni pola pitanja. Pa šta da radim? Možda sam se raspolinio, trebali ste me prekinuti. Ali vi ste toliko lepo govorili i sa toliko strasti i sa toliko emocija da mi je zaista bilo nekako neprijatno da vas prekidam i prosto pozvaću vas opet pa ćemo opet pričati. Obavite li svoje posao? Ovo su za mene teške neke stvari i sam sam svestan nekada se rasplinem zbog emocija i kako to doživljavam. Pa vi samo obavite svoj posao i prekinite. Mnogo, mnogo vam hvala na gostovanju. Poštovani gledalci, stigli smo do kraja današnje emisije. Vidimo se sutra u 10 sati u emisiju Uz jutarnju kafu. Ostanite uz TV Našu.